U našoj zemlji preminulo je još 38 obolelih od COVID-19, 1237 od početka epidemije. Broj zaraženih koji se leče u bolnicama porastao je na 6329, od kojih je 216 priključeno na respirator. Član kriznog štaba za suzbijanje epidemije koronavirusa, imunolog Srđan Janković je naš gost. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Od danas su na snazi nove pooštrene mere. Od kojih mera najviše očekujete rezultate? Pa mi se nadamo da će to naravno pomoći. Predlagali smo to pooštravanje neko vreme, bilo potrebno da se usvoji, ali ja bih naglasio da i one stare mere, uslovno rečeno, one koje su dugo na snazi, naravno su podjednako važne, samo sve mere zajedno, odnosno sve preporuke koje smo dali, zajedno mogu da pomognu da se uspori širenje ovog virusa i da se epidemija zaustavi. I sad, to sam vas pitala u smislu, u što se najviše uzdate? Da li je ovo što će kafići, restorani i tako dalje biti zatvoreni od 18 sati? Prema meri koja je uvedena prošle nedelje, bilo je do 21 sat, sad je to opet smanjeno 18 sati. Da li su to mesta gde se najviše prenosi virus i zaraza? To jeste, to su među mestima gde se najviše prenosi, nisu jedine. Jeste bilo neophodno, mi smo čak predlagali 17 sati, ali to sada naravno je mnogo manje važno da je 17 ili 18, koliko je važno šta radimo i dok rade kafići, restorani i svi drugi objekti. Nisu mere samo fokusirane na to kada je radno vreme, kada zapravo oni ne rade, odnosno do kada je radno vreme, nego i u radno vreme da se preventivne mere sprovode, da se maska nosi, da se drži distanca i naravno da se izbjegavaju okupljanje. U suštini te tri stvari su ključne. Maska, distanca i izbjegavanje svih okupljanja, sem onih koja su nasušna, ali zaista nasušna potreba. I što se tiče stručnog dela kriznog štaba, vi ste imali i neke druge predloge, oni u ovom momentu nisu usvojeni. O čemu se radi? Predlagali smo i da viši razred osnovnih škola, srednjih škola i fakulteti već sada pređu na nastavu na daljinu, da ostanu samo niži razredi, naravno, zato što je roditeljima potrebno da mogu da ostave decu u školi, a i zbog socijalizacije tih đaka u tom uzrastu. Za sada je procenjeno da to nije neophodno, ali naravno to ostaje opcija za kasnije. Nije neophodno zato što nije toliko dece i zaposlenih u školama zaraženo ili prosto jer to nije prepoznato kao mesto gde se prenosi virus, zato što su deca, kažu, disciplinovanija nego mi odrasli. I to je delimično tačno, zavisi u stvari, to možda važi više za osnovnu školu, za niže razrede, ali u svakom slučaju, naravno, tamo gde se virus pojavi u školi i prenosi kroz školu, gde je školski kolektiv mesto zaražavanja, već i po postojećim merama odelenja ili cele škole, pa čak i škola u celim gradovima prelaze na onaj nastavu, tako da to se nije promenilo. Samo je, naravno, odloženo prelaženje celokupnog školstva posle petog razreda na onaj nastavu. To isto ostaje opcija za kasnije možda. Koji bi to moment bio kada biste vi predložili potpuni prelazak svih škola na online nastavu? Šta treba da se dogodi? Onog trenutka, naravno, kada je rizik zaražavanja u školi nadmaši rizik zaražavanja u zajednici. Odnosno, kada škole postanu neka od glavnih mesta gde se virus prenosi i rasejava. A kako bi se to odrazilo što se tiče broja zaraženih u školi? Pa u svakom slučaju, u ovom trenutku mi već imamo mere gde prelazimo na ovu nastavu, tamo gde zapreti prenošenje kroz neko odelenje ili školu. Tako da u suštini mere koje su na snazi takođe su usmerene, dakle nije da su škole sada i do sada bile prepuštene nekontrolisanom prenošenju virusa, nego samo je stvar u tome kad je trenutak kada moramo sve škole zatvoriti. Oko toga je bila samo eto razlika. Doktore, ove mere su oročene na 10 dana. Kakav rezultat konkretno očekujete? O kom broju, odnosno o smanjenju broja obolelih se radi, da kažete u redu, mi smo zadovoljni. Hajde opet malo da popustimo sada. Pa reči zadovoljni i popustimo su svakako preuranjene u ovom trenutku. Bićemo, da kažemo, uslovno zadovoljni onda kada vidimo da je došlo do zaravnjenja krive, odnosno do prestanka rasta broja novozaraženih na dnevnom nivou, pa onda naravno možemo govoriti o tome kako da tu krivu spustimo, odnosno da dobijemo pad broja. Tada bismo mogli naravno da govorimo tek tada da razmišljamo o popuštanju. Ja bih čak i tada morao da sačekam pre bilo kakvo izjašnjavanje u tom smislu da vidimo da je zaista epidemija počela da jenjava, trenutno ne jenjava, nego se rasplamsava. Tako da umesto da govorimo o tome, hajde da govorimo o tome kako svi zajedno sada moramo da učinimo bukvalno sve što je u našoj moći, da nosimo masku, da držimo distancu i da izbegavamo sva okupljanja koja se uopšte mogu izbeći.
I mi ćemo sada čuti Natašu Bošković. Naime, nove mere se odnose i na vozila gradskog prevoza i na neka nove kapacitete i ponašanja. Dakle, Nataša, da li se poštuju mere zaštite u gradskom prevozu? Evo, Bojana, najpre da kažemo da se ekipa jutarnjeg programa nalazi na jednoj okretnici u glavnom gradu. Proveravamo kakva je situacija. Moram da kažem da su svi autobusi na ulici glavnog grada od jutros izašli upravo sa ovim obaveštenjima koji se nalaze na svim vozilima. Ovo je preporučeni broj putnika u jednom vozilu. Ovo je autobus na liniji 511, u pitanju je zglobni autobus i kako smo saznali u ovim manjim autobusima, preporučeni broj putnika je 50. Ipak moramo da kažemo da to ne znači da će Beograđani, kada autobus dođe na njihovu stanicu, oni i ostati na stanici. Upravo iz tog razloga od danas je pojačan gradski prevoz, kako smo saznali od glavnog dispečera gradskog saobraćajnog preduzeća. Pojačano je oko 50 linija u glavnom gradu. Ukupno u popodnevnom špicu na ulicama glavnog grada više za 246 autobusa. Samo 100 autobusa pripada autoprevoznicima. Moramo da kažemo da će se ova mera primenjivati do 20 sati s obzirom na to da je primećeno da se tada najveći broj Beograđana upravo vraća kući. Inače, moramo da kažemo da smo primetili ovde na okretnici da vozači prilikom svakog stajanja uredno provetravaju autobuse, odnosno ostala vozila. Moramo da kažemo da se autobusi, kako su rekli nadležni, čiste svakog dana, ali ujedno i dezinfikuju. Naravno, grad je naložio i svim nadležnim službama da od danas krene i pojačana kontrola primene dodatnih epidemioloških mera. Bojana, toliko za sada iz glavnog grada. Hvala, Nataša. Evo, dakle, videli smo koje su to nova pravila što se tiče javnogradskog prevoza. Je li se ljudi inače pridržavaju mere i poštuju ono što je i do sada bilo na snazi? Pa, statistika koju imamo kaže da je 96% ljudi u proseku nosilo masku i do sada u gradskom prevozu od kada je ta obaveza uvedena. Naravno, to varira možda od mesta do mesta, od linije do linije, od vremena do vremena, ali velika većina se dakle pridržavala, to jeste obaveza. Sada ove mere imaju za cilj naravno da smanje gužve u gradskom prevozu, odnosno da omoguće držanje bar minimalne distance i samim tim prevenciju zaražavanja u autobusima. I juče se pominjala kao informacija da će se školski raspust, odnosno počeće ranije, trebalo bi da to bude 21. decembra i onda da se spoji taj period oko praznika. Kada ćemo to znati definitivno? To jeste predlog. Naravno, blagovremeno će biti doneta i odluka. To jeste trenutno predlog oko koga većina nas može da se saglasi. Da li će biti potrebno još nešto, vidjet ćemo. Kada ćete doneti odluku što se toga tiče? U ovom trenutku ne mogu da vam kažem tačno kada će odluka biti doneta, ali da će biti razmatrana u narednim danima, to je sigurno. I mi smo videli da se restorani i klubovi uveliko reklamiraju i doček nove godine i tako dalje. Kako biste vi to prokomentarisali? Da li oni nešto znaju što mi ne znamo? Pa razumljivo je da se oni naravno bore da održe svoje poslovanje, ali s druge strane situacija zaista nije takva da čak i najveći optimista može da sugeriše da će u to vreme biti moguće dovoljno ublažiti mere, bar što se tiče većeg okupljanja dočeka koncerata. Nažalost, koliko god to bilo nepopularno, teško da će iko od nas lekara u kriznom štabu tako nešto predložiti ukoliko ne dođe do drastičnog poboljšanja situacije koje zaista mi ne vidimo tako brzo u ovom trenutku, trenutno je cilj da se ne pogorša. I dakle, da zaključimo, u narednih 10 dana, iako su ove mere oročene na taj period, može doći i do nekih novih odluka? Naravno, uvek može doći do novih odluka. Situacija se evaluira na dnevnom nivou, ali u ovom trenutku ja bih ipak naglasio da odluke koje su već na snazi i ove koje su danas stupile na snagu i one koje su već bile na snazi moramo sprovoditi. Dakle, ne samo razmišljati o tome šta treba pooštriti, mada je to legitimno i mi smo želeli, mi lekari. Naravno, naše je bilo da upozoravamo i mi smo želeli da ovo pooštravanje, odnosno skraćenje radnog vremena i još neke stvari budu i ranije
donete i stupe na snagu i bilo bi smisla i tu, naravno, ali s druge strane mi imamo mere koje su apsolutno ključne, koje su na snazi još od letos, na prvo mesto obaveza nošenja maske, a zatim držanja fizičke distance i da kažem, bila je preporuka sada je naravno i zabrana okupljanja, dakle, te tri stvari su ključ koji možemo da stavimo pod kontrolu ovu epidemiju pre nego što naravno još veći broj ljudskih života bude ugrožen. A staviti pod kontrolu u ovom momentu znači zaravnjenje krive koje bi moglo kada se dogodi? Znači da broj novozaraženih, novoobolelih prvo prestane da raste pre nego što možemo da se nadamo da će početi i da opada, što je naravno spasonosno i po zdravstveni sistem, a i naravno samim tim što ćemo smanjiti broj zaraženih, mi čuvamo ljudske živote jer znamo da uvek jedan deo onih koji se zaraze, nažalost, dobija tešku kliničku sliku. Kada se nadamo tome, to naravno opet zavisi od toga kako ćemo ovo svi zajedno sprovesti. Nadam se, naravno, da ćemo već nakon ovog perioda od desetak dana, koji je minimalan period da bi se bilo šta moglo uočiti u smislu promene epidemijske krive, da ćemo već tada uočiti makar neki povoljan ili manje nepovoljan trend. Da li vas je ohrabrila ili možda ipak i iznenadila informacija i podatak da 20% ljudi ima već imunitet? To ste radile vaše kolege istraživanje prošle nedelje. To jeste rezultat takozvane seroepidemiološke studije, odnosno ispitivanja postojanja antitela na jednom uzorku populacije, pa se onda naravno statističkim metodama proračunava koliko bi to moglo biti u celoj populaciji. Naravno, to jeste okvirno oko 20% prema tim rezultatima, to jeste u granicama očekivanog, ali nažalost to nije dovoljno da imamo bilo kakav kolektivni imunitet na koji možemo da se oslonimo i takođe ne znamo baš da li ta antitela ostaju više godina, da li ostaju doživotno, to tek ne znamo i da li štite baš 100%. Takođe ne znamo, tako da onaj ko ima antitela, iako nesumnjivo jeste zaštićen, daleko od toga da ona ne štite. Sa druge strane, nema apsolutnu zaštitu, to nije neprobojni pancir i ja molim sve koji imaju antitela da se štite kao da ih nemaju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Od početka epidemije u Rasinskom okrugu koronavirusom je inficirano blizu 3200 osoba. Više od polovine obolelih je iz Kruševca, a vanredna situacija je već nedeljama na snazi u Trsteniku i u Aleksandrovcu. U Zavodu za javno zdravlje je naša Vesna Kezović-Miljković. Vesna, kakvi su poslednji podaci, gde je trenutno najteže? Bojana, nažalost, broj obolelih iz dana u dan raste. U novembru mesecu registrovano je čak 1400 novoobolelih slučajeva i to je brojka zaista koja zabrinjava. Šta kažu poslednji podaci, reći će nam moj gost, direktor Zavoda za javno zdravlje, epidemiolog, dr. Predrag Pavlović. Doktore Pavloviću, kakve su poslednje informacije? Pa u poslednjih 24 sata u Rasinskom okrugu je zabeleženo 116 novoobolelih, a od toga je samo u Kruševcu 72. Mi imamo svakodnevno, beležimo rast broja obolevanja, ali imamo i veliku razliku između samih opština u Kruševcu. U Aleksandrovcu je, da kažemo, najlošija situacija i u toj opštini je proglašena vanredna situacija, kao i u opštini Trstenik. Opština Kruševac i opština Ćićevac, u njima je preteća situacija i tu smo dali i predlog da se proglasi vanredna situacija i u ove dve opštine. Međutim, sa dolaženjem ovih novih mera koje je vlada i Republički krizni štab što su osvojili, što važi od danas, te mere praktično su slične kao mere u vanrednoj situaciji, tako da smo mi na te mere dodali neke još naše u nekih 18 tačaka i to smo usaglasili i prilagodili za naše gradove. Brojke su neumoljive, a to pokazuju i podaci iz Kruševačke COVID ambulante tokom jučerašnjeg dana, 250 pregleda, slična situacija je i u okolnim opštinama. Pa jeste, mi u celom Rasinskom okrugu imamo preko 700 pregleda samo u jednom danu juče. Beleži se isto i veliki porast hospitalizovanih pacijenata i sve ima više teških formi bolesti. Trenutno, juče je bilo 106 pacijenata hospitalizovano, a ako se setimo pre mesec i po dana, broj pacijenata se kretao 1, 2 do 4 maksimalno. Znači sad imamo drastično lošiju situaciju. Na predlog Zavoda za javno zdravlje donosi se odluka i o prelasku na online nastavu. Hoće li se to dogoditi u Rasinskom okrugu? Mi već imamo dve škole u kojima u dva odeljenja je doneta odluka da idu na online nastavu. Sad se očekuje isto i u Kruševcu u jednoj srednjoj školi,
ali nije zabrinjavajuća situacija što se tiče škola. Mogu slobodno da kažem da su maltene škole i najbezbednija mesta u našem okrugu. Imamo i učenike i profesore koji su pozitivni. Nije to neki veliki broj, inače ipak se povećava taj broj. Ali nemamo prenos između učenika. Uglavnom su to u osnovnim školama učenici čiji su roditelji bili pozitivni, pa su se inficirali u kućnim uslovima, ali zato čim je roditelj pozitivan, takvo dete odmah ide u izolaciju i ono oboli znatno kasnije i uopšte ne dođe do škole u nekoj fazi kad je infektivno. Iz tog razloga se zapravo odluka o uvođenju online nastave donosi od slučaja do slučaja. Da, tek kad u nekom odeljenju imamo više đaka, onda se donosi ta odluka. A srednjoškolci uglavnom se inficiraju na nekim proslavama, na žurkama, na rođendanima i zato apelujemo da se to više ne čini. Hvala vam na ovim informacijama. Za kraj ću ja još reći da je prema poslednjim podacima od 120 mesta opredeljenih za COVID bolesnike u Kruševačkoj opštoj bolnici u ovom trenutku popunjeno 98 i da se uz pomoć kiseonika zapravo diše 15 najtežih pacijenata. Nadamo se da potpuni kapaciteti od 180 mesta neće biti u potpunosti i popunjeni. Hvala Vesna i na ovom izveštaju iz Kruševca.